poruke. Budite za mene samo dva minuta. Možeš, naravno. Evo dva minuta, samo pa ću ja da nastavim. Želeo bih samo da kažem... Nešto interesantnije. Ne iživljavaj se na djete, nema! Ne iživljavaj se na djetetu! Ne iživljavaj se na djetetu od 18 godina! Jel ti jasno, sram te bilo! Bacaš joj stvari, sram! Na djetetu od 18... Ne iživljavam se bez obzira! Pa ne možeš da se iživljavaš nad djetetom! Svi se nad njom iživljavaš! Ne možeš da se iživljavaš nad djetetom od 18 godina! Ovo je iživljavanje! Ovo je iživljavanje! Cijepaš stvari! Uzela, uzela! Ne možda cijepaš lične stvari da je uništavaš pre! E, mogu samo nešto hoću pričam ako možeš... Uništava Valentini lične stvari, pa ne može to da radi! Samo da pričam nešto važnije od Valentinih i ličnih stvari sad, trenutno, ako mogu. Hoću, hoću samo da, sad, da me čuju, evo. Pa da je najgora. Jel me čuješ? Jel me čuješ, Darko?